10 ljudi, dobrošli u Gang Beats, ja sam Luka Ful i sa nama je... Serbian Plava Mačka! I danas ćemo se tući na billboardu, jesi spreman, Serbo? E, nisam, samo da kažem, ljudi, izvinite na ovoj Traeger majici, došlo leto, Španija, Kolumbija, malo veća temperatura, ali Luka me bije, tako ajde, da... Ajde, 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 ne, mene zabole za tvoje Traegere, ja te bijem! Kako dođi, god, babo. Ja te bijem, bre! Bijem te! Šta ću tu šajkaču da te skinem? To, nije ovo šajkača, ovo je beretka, jao! Šta je bilo, nerešeno? Nerešeno, bacio sam i tebe i mene! Jo, budalo bre, jedna. Idemo. Bolje da si bacio samo tebe. E, pa i sad, ova mapa je na blimpari. Jao, begam ja odavde! Ne, dođi ovamo, dođi. Oj! Čuj me bre! Pa i sad ovaj, opa! Aprkat, sada te, odi, odi, vamo! Serbo! Op, op, ne, Serbo, Serbo, ubit ćeš nas! Kakav si ti konj, znači... Dve runde mi se ubijemo međusobno. Pa drugarski idemo zajedno, za ruke skačemo. To. Evo, ova mapa je malo sad zajebana, zato što možemo same sebe da pobijemo. Jao, nemoj mi to reći, pa ja ću da padnem sam. Šta, ne smijem dole kod foke, a? Ja sam upao. To, Serbo, car! Kako sam ga odvalio, ste vidio? Daj, brate, ja još kažem, pazi, možemo da propadnemo, ja propadnem. Pa, brate, kad hoćeš da loviš foke, tako ti treba. Eto, jao, Serbo. Jo, rode, gde si ti, bre? Evo me ovde na drugom kontejneru. I kako da skočim ja kod tebe? Opa, propao si. Ne, nisam! Pazi dole, bre! Držim se! Čekaj, ne vidim se od kontejnera, ali tu sam negde. Jao, zakačio si srednjom nogom. Čekaj, ne vidim gde sam tačno. Jao, majko, šta radim ja? Drži se, Serbo, drži se! Čekaj, ti lomiš lance! Ne, lomim moja jajca, ne mogu da se popenjem gore. E, vidiš one lance što drže ove kon... Jao, ja se pao. Bravo, bre! A da, jebi ga. Ja radim ovdje zgibove, brate, ne znam ovom čovjeku. A ja ne mogu, ti me pobediš 3 runde zaredom na gluposti. Pa nije, bre, koliko je? 1-0 za mene. Pa... Bukvalno. A bukvalno, pa dve nerešeni, jedna pobedica, ali sve padneš, Luka, dola, a ti si mi kao neki profesionalac. Kaki pro... sad ću da te prebijem. Odi vam. A kabum, pesnica! Vitali Kličko! A ne, lanac smo polomili jedan, nemoj drugi. Izlazi napolje! Ne bre! Normalan! Jesi ti na moj daskom sad te pije, malo? Odi vamo, pijano stoko jedna! Ti pijano stoko jedna! Mantilska, obukao si mantil, tu i mislim da si... Ne, to, uvati Luku! Mrš dole! Ne! Vidi ga, ostao živ čovjeko! Udruga! NAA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 
kako si izveo? Zermo, Zermo, pa kako me ono kautira svaki put? Pa Tyson me naučio, rekao mi kad sam digao samo u bradu. Ne bre, Zermo! Odi bre! Odi, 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 mačko. Odi. Pesnica! Ne! Udri ga, udri ga! Drži se! Drži se! Drži nogo bre u letvu! Razbi onaj drugi lanac. Aha, neću. Zermo, ajde. Znamo da... Dozvamo bre! Serbo, strao si u moju WC šolju! Serbo! Toooo! Sjemao sam ga! Sjemao sam ga! A ja sam mislio da ćeš da se otkačiš! Dobre! Oj, sad sam se otkačio. Pa kasno, 1-1. Ajde, 1-1 da računam. Nisam mogao onda da te šute bre, nogom u letvu bre. Sad ću te bacim ovde bre, u ovu spravu, u ovu presu. Ima napravim paštetu od tebe bre. Ima ti stavim u mesni narezak, ima ti spečem na moj tigan bre, šta ti nije jasno. Ete vidiš. Odi vamo, sad ću da te ošišam na nulu. Alo bre, majmunče malo, pazi sad ovo. Brš ove, brš. Ne, bravo. Šta bravo bre? E, tako. Udruga, Tyson, budi se, bravo. Oj bre, čovek, brš dole. Brate, koliko sam otpora na udarte, si vidio ovo? E, to. Jo, što si me muno laktom. Oj bre, kako se diže, vidi ga, ko foka. Odi vamo. Pa kako mi bežiš svaki put? Kako se svaki put knockout, brate, ti ostaneš, vidi ga. O bre, stoko jedna. Koliko puta, e, tako. E, eto. Serba pašteta, ljudi. Serba pašteta. Ovo je Karnex, Karnex pašteta od Serbijana. Karnex pašteta od Serbijana, molim vas novo izdanje. Ode mast u propast, jutarnja pašteta, ali sad je moj ring ovde, ja sam Mike Tyson. Ajde, ti imaš i tu odelo i to, ali ja sam fancy čovek. Ja sam John Clone Van Dan. Si mi kao neki, sad ću te munem laktom su ser, drugače. E, tako,
tako, bez dole, ajde, ajde, iš, iš bre! Iš! Pa kakav ovaj pa... E, tako, ajde. A brate, kako me ubiš, svaki put! Marš dole, tako, pobjeda, pobjeda, pobjeda! Ovaj prkati čovjek me pobjeda! Ljudi, dokle smo dogurali do Gang Beasts, kako se zoveći zove? Gang Beasts. E, sad na vozeve. Odi vam, odi vam, da te pošaljem kući! Za Beograd, dođi vamo, imam kartu za tebe! Alo, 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 alo! Ne bre! Ne, Srbo, peši! Zajedno smo u sranju i ostaćemo ovde! Dobro, ako tako hoćeš, idemo, voooooz! Ne! To ne! Pa kako ja nisam preživeo, majku? Pa kako da preživiš, piče na sobojicu? A mene su zvali kad sam bio mali gumeni, bre, ništa mi niko nije mogao, šta je ovo, bre? Gumeni, ajde sad, na dva kamiona, fajt. Ne, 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 pašćemo bre, obojica nemoj... Palo ti! Beretka mi pala zbog... NEEE! Ne, drž se mali, bravo! Ja mislim da sam živ. Jesam, živ sam! E, više nije. Nismo, no šta se desilo? Šta? Ja skočim i uhvatim tebe i ti padneš i povučemo se oboje. A gdje si se uhvatio ti bio, za moju nogu dole? Ne, uhvatio sam se za kamion valjda i onda skočio. Nemoj Luka, više to. Nemo, nemo. Tvoje dlakave none. Tvoje dlakave none, jao. Nemoj Srba! Nemoj! Nemoj! Uš govna! Ne, šta mi je? Ja sam nokautiran, ne! Ne, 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 ubit ćeš nas oboje! Letimo bre, čoveče, letimo! Šta nije jasno, dođe ovo. Kako nisi pao dole? Zato što je turbina se upalila, šta nije jasno. Jao bre, pa ovo ko neki duhovi. Jao, ne, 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 ne. A kako te zbacim sad dole, bre? Držim se za tebe, neću da padem, ne, ne, ne. Srbo, ubit ćeš nas obojicu. Pazi sad kao... Pusti me, bre! Ne. Tako. Obojica. Majku mu, bre, koji je rezultat? Ne znam, nisam, ne brojim više. Sad se samo bijemo. Bože. Bože. Serbice. Jao, koliko ćeš partija još? Ne znam, hoćeš da uđemo u neki puniji server? Gdje ima više ljudi? Aaa, da... Pa ajde u sljedećoj epizodi! Ete ga, sljedeći! A daj, pusti me čovec! Hoćemo sada? Držiš me ko padobran, bre. Hoćemo sada na više ljudi, jaj ti zajedno, onako, pod mišku. Ajde! Ajde! Srbo! Molim! Koji si ti? Oj, što leži na podu i gurno je nekog! Neeeee! Čekaj, jeste bacili? Jao, zbaciše me dole ko zadnju krpu, brat. Jao, neeeee! Ovo ti je server s ovim debilima koji se ne biju. I šta rade oni ovdje sad? Uzmu ovako i jednog drugog ovako zabagavaju. Zabagavaju, kakar red. Evo pre, gotovo je. Eto, ajde. Valjda, valjda neće više da smaraju. Idemo na sljedeću partiju, a? Koje će ti boje, zeleni ili plave? Zeleni sad, malo sam promenio boju, kameleon. Kameleon, to. Ja sam ovaj ko pre što sam bio. Aha, okej, ja sam zeleni. Okej, okej, dolazim da ti pomognem. Ne! Ne, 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 mi se baca, nema tu pomoći za tebe, nema pomoć. Ne, ne, možda me diraš, bre, pusti. Ti spao. Brate, odo čovjek, gdje si ti? Evo, ja s ovim ljudima ovdje padam. Ne! O, daj, brate, si vidio ovu glupost. Ja, ali ovdje je najjača fora, brate, da ostaneš sam, ovdje si bio i čao. Majke mi. Pa ovaj ostao na krilu, nikog nije dirao, brate, pobedio. To, pa vidio ova trojica se drže na, jao. Ja sam ovaj pored tebe, nemoj mene. Ajde. Pa majku mu! Ja isto, Srbo! I ova dvoje je isto smrt! E, sad dve... Sad će ova dvojica si jebu ovdje, a? Da. Gle budale, gle budale. Gle, a ne, ovo iz namere rade. Drže se non stop i neće se puste. E. Al propast će neko ovdje, takva mapa da ne moš dugo. Bukvalno. Ajde, ajde se. Globalno zagrevanje i te fore. Gle, gle, gle budale. Ajde baci, pa sad ga može baciti milion puta kokoš u vodu, bac kokoš! Tako bre. I on baci samog sebe, o bož. Pedro Vins, ovo neki Španci bro. Majke, zato su toliko nenormalni. Ajde Luka, sada ih oderamo, mora ostanemo jajti zadnji. Al neka normalna mapa uvijek, jao, kakav ovo normalna mapa, šutiraj ovog. Jedan skočio, jedan manje, Srbo. Nemoj ubit ćeš nas oboje, tako! Srbo! Udri ovo govno! Srbo! Dobro je, okej. E sad, šta ćemo sad? E sad treba skočiti i preživeti, to je problem. Jao, bože, ali nešto mi ovaj skok rizičan mnogo izgleda. I meni, da vidimo da li će se... E, tako je.
Gde je Serban, pa šta si ti skočio? Pa majku mu bre! Pa mogli smo ja i ti do kraja! Mogli smo ja i ti do kraja! A nema veze, ti si pobedio bro. Pa dobro, ajde, moraj. Ja rekao, ajde da ispratim ove ljude, kad su već krenuli u rupu, idem ja za njim. Kad svi skaču, ajmo i mi. Let's go! Ja sam pored tebe, levo bebi, levo, levo, levo. Odi, odi, odi dete ti tvoje malo poljubio. Odrežena sauna sa! Prebega bre, Serba! Poti ga, pusti ga, pušća ga! Pušća me bre ruku! Moj mu ne vali, tako. E, otišao još jedan, čekaj, čekaj, polako. Čekaj, ko je još ostao, stani? A ostalo ih tamo, ajmo polako preko daskice. O, koliko je nestabila ova letva! Preko daskice, Serbo. Opa, udri mačku! Čekaj, dolazi, ja kokoš bijem. Podigri! Jao, udaraju si mene, brat. Pusti mi kokoš da bacim, do, ode kokoš. Nemoj, ubićeš nas, ubićeš nas! Ubićeš nas! Majmune! Drži se za ovog! Majmune da si, majmuno! Osta si ti, čuti, samo se... Šta sam ja ostao, ja ću da umrem uskoro, ne mogu da se držim puno. E, sad ću ovog da zaljuljam, gledaj ovo. Ajde. Ajmo, Ringenspiel! Pustaj se, bre! O, bož. Pustaj! Govno jedno malo, pustaj se! To! To! To, pobeda! Tako je, bre! I nemoj nikad da biješ ljude koji se drže za to. Mamicu im bre, ja reću, jesi joj koliko je opasan? Nameštaljka bre, čista nameštaljka. A ja se uvatio za njega, pa nije mogao da izdrži više, uvrnuo sam u ruku i čao bre, pada... Buge, to si bukvalno uradio, ufaće si ga. Ufaće, nema kuda, bega bre. Jaoj, tuci šta ufatiš samo, o... Jao, što me ovaj izradi, mamicu mu njegovu! E, kokoš glupa. Jao, znaš kako me udario? Ne! Brate, mene ova kokoš drži za plašt moj. Ne! Ne, upao sam! Ajde bre, kokoško glupa. Šta, su te bacili u grinder? Ne! Ne! Bacio sam ja sad sebe, brate. Vidi, kokoška neće da umre! Ne vidim. A, evo. Vidiš bre, kokoš neće da umre, glupa. Brate. E, bre. A. Teško će ovo da ovo. Abarate! Abarate. Vidi ovaj, vidi ovaj fight. Ovaj fight je nenormalan. One, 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 one! Dobre. Da te parkirao? Ne, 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 ja sam njega... Mrš! Mr... Aaaa, šuta me u glavu! Udario me u glavu! Alo, u potiljak ti, pocepo ti mali mozak. To, bukvalo. Mrš dole! E, ode, jedan manje. Napadni to govno sad! Sad ću, mrš, mrš, mrš! Taj još te uvuče tamo, gledaj! Vidim! Taj još te uvuče! E, tako, jedan manje. Kako si ovaj izbavio, bre? Ovo je živ! Živ bre! Nije pašteta postao! Sad će pašteta postati... Dinosauruska pašteta... Obojica smo pali! Brate, dupli kroše i čao, svi na zemlji! To! E, tako. Ne mere ti, dugo druže, mrš! U pašte... Vidi ga! Pa kako neće... E, sad je otišao. E, otišao! Otišao! Luka, hoćemo još jednu partiju! Brate, ajmo još malo. Ajde još jednu! Još malo bre, šta još jedna? Znači dve, tri! Pa to. Jao, moram ja jednom da pobedim, ajde, ajde. Ajde, ajde, sad ćemo se potrudimo za tebe. Mamu, tvoju, ja. Ja bijem dinosaurusa i kokošku. Mamu, iz sela, dođi vamo da ti pokažem kako se plasti, mamu. A ne, ja sam tebe oborio. A nemoj mene, Luka. Čekaj. Me, pusti me, ja sam sela. Pustit ću tebe, hoću ovo... Sucit, kaj sam, dinosaurus će nas pobiti. Neko me patosirao, usrao me pozadnje. Vidim. Pazi samo sad kako se bori Serbice. Jao, pa bio me sad pozadnji, Luka. Vidim, bacam ovog iz ringa. Dobro je, jedan manje, Serbo. Čekaj. Udri, udri govna. Udri ovog, udri ovog. Serbo, bacaju me! Serbo! Serbo! Ovog, ovog, prituci ga za mene. Čekaj, parkiraj mene, brate. Jao, do, čekaj, budi, podigri ga, podigri ga. Sad ga baci iz ringa. Suce, bukalaj sam, ja sam zabodan. Brate, kako se osvestio? Ne diraj Serbu, zato što se osveste brzo sada. Eee! Rš! Ne! Serbo! Serbo! Ne moguće, drži se! Ne, mrtav sam! O! U što me, parkira pa ovaj će mene dubije! Ne, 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 samo skriči skok, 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 skok! Skok! To! Joj! Joj, brat! Klikči skok, klikči skok! Ej, jebim ga! Ej, jebem mu, ja sam... A ovaj zna da igra, brat. Da, ovaj je malo jači. Mamicu mi njegovu. Pun server sada, pazi sad. Sad će da pucaju kosti bre. Jao, jujujuj, vi koliko ljudi. Jo, ko će koga sad? Ko će koga? Boli me uvo bre, idem u Prištinu, dajte mi kartu. Ja sam ovaj naranđast, nemoj mene.
Jao, ko me parkirao? Jao, i mene isto neko. Jao, ja htio da uzme ovu pljeskavicu, neko me parkirao, bre. Ne bre, čoveče. Čoveče, šta se dešava, ja ne vidim ništa od voza. Ja ne vidim, brate, od voza uopšte. To. Mrš. Šutao sa dvojicu na liniju. A, ubio sam ja jednog. E, došla mi poruka. Ne! Ne! Ne, majmune, jedan! Ne! Pobićeš nas sve! Svi dole! Da! To! Šta to? Pomozi mi bratu! Pomozi bratu, čoveče! Ne mogu, čekaj vas da pobedim! Šta ne možeš, barem šutiraj žutog, šutiraj ljubičastog! No! Živi smo svi! Da li moguće, brate, ja sam živ! Svi smo živi! Ustaj, majke ti ga zelene! Žuti! Jo! Mrš! A brate, kako me svaki put parkiraju ovako? Ja ne znam kako ću sad da preživim. Čovjek me uhvatio za glavu. A brate, ja čim izađem, neko mi udari pesnicom. Dobre, dok te neko... Mene sad vratio ljubičasti u fajt. Ajde, diži se. Ne bre! Pa kako ustanem, ja legnem kao da sam pijan, brate. Bukvalo. Jedan manje, Serbo. Ja sam to. A ti si taj. Ajmo plavog. Gdje još? Plavog ovdje, evo ga ovdje, plavi. Daj mi plavog da... Ne, Serbo, pomagaj mi! Brate, ostanite tu, braćo. Ne, braćo, pa... Šutni plavog u jaja! Šutni ga, bre! Ne, govno jedno! Sad je Serbo u kurcu. Pa daj, skoči, govno! Brate, ostao sam živ. Živ. Daj, ne zajebaj. Uzmi plavog, prebi plavog! Ne! A ne vidim, brate! Samo skači! Ne, joj, živote, Serbo, drži se, bre! Ostao sam živ! Joj, isto, kako što se dešava? Brate, a šta radi ovaj žuti gore? On zajebava krizu. Šuti ga, baci ga, šuti! Ne, sebe, da šuti! Baci on mene! Joj, ode, Serba! Nemo ga, bre! E, sad će ova dvojica se biju za jednu pljeskavičicu sa origanom. Bukvalo mi pljeskavica za nagradu. I beretke što je ostalo. Jao, brate, nisu valjda dva drugara pa sad će da se sprdaju. Jao, jesu. Ja mislim da bi mi morali da završimo ovdje epizodu. Ajde, Luka, ti si najavio, ti je odjavi. Ajde, ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda Gang Beasta i ako želite još epizoda Gang Beasta, ostavite like i komentar, followzujte nas na Instagramu, subujte nam se na kanale i vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav! Ćao!